I pozdrav ljudi, evo nastavljamo drugi deo ovog video klipa, rastavljanje motora od kosilica. Idemo prvo intro, pa nastavljamo sa videom. Ovo je aktuelni motor koji se danas ugrađuje na kosilice, znači Brixov motor, nekih 3,5 konja otprilike ima i ovo se danas ugrađuje na kosilice. Znači kad kupite kosilicu sa Brixovim motorom od 3,5 konja, znači dobijate ovo. Evo sad ćemo da skinemo ovdje karburator. Kod ovoga modela karburator je plastičan. Ima samo pojedinih delova unutar karburatora, kao što je možda dizna neka koja je mesingano, ali je opet upresovano u plastiku. I ovi karburatori znaju da prave određene probleme. Da ne rade lijepo, da se nešto zaleću, da varira nešto tu na gasu ili šta ti ja znam. Mislim, manje više što je plastični, ajde, nego što dešava se da ne rade lijepo. Evo karburator je, znači čista plastika, lagan, u potpunosti lagan. Mislim, nije teško đubre, ne možemo reći, ali hoće da se desi, hoće da pravi probleme. Na odnosu, koliko sam ja upoznat, i oni sami u Brixu su rekli da sa starim modelima, te kad su počeli valjda da prave ovakvu vrstu karburatora, da su oni sami zaključili da imaju te neke određene probleme, pa su ih naknadno, kako su proizvodili sve dalje i dalje, da su te neke probleme riješili u samom karburatoru. A sad, da li jesu, da li nisu, evo ja sad to ne znam tačno. Ranije je bilo, stvarno bilo je više, sad rekao bi da možda sad i nema toliko, ali eto, dešava se problemi na karburatoru. No dobro, manimo se karburatora. Evo šta se desilo ovdje. Evo vidite. Znači, na ovome motoru je pukla klipnjača. To na kosilicama i na ovim motorima zna da se desi, da vam pukne klipnjača. Klipnjača puca tada kad motor počne da vam lupa, znači kad motor počne da vam lupa, nadajte se da će klipnjača da pukne. Kada pukne klipnjača, u dosta slučajeva desi se da ona prođe ovako kroz blok. Ali evo, skinut ćemo i ovdje karter da vidimo.
Kako je lepo kad ne moraš ništa da paziš. Kad te sve nešto zabaciti, onda krljaj. Da vidimo ovde. Ovde je čak pukao i karter. Ne znam sad da li vidite, znači ovo je mesto gdje se naslanja begasta osovina i ovde je pukao i karter. Znači rov karter nema ništa. Naravno, ovo mu je regulator obrtaja. Evo je bregasta. Zamislite, bregasta neoštećena. Ima ovdje jedan udarac. Ja ne znam da li vidite, znači ovdje ima jedan udarac. Ja ovdje ne vidim više oštećenja na samoj bregasti. Vrlo interesantno. Pa da, sve zavisi kuda je klipnjača krenula. Zamislite, polomio nosač. A da li je možda ravna, da li nije. A dobro, nema veze, neću sad ja ovo ispitivati da li jeste, da li nije. Vidimo samo kakav je cilindar, ako ovo uspijem da izguram. Evo ga klipnjača, odlomljena. Cilindar. Isto je aluminijumski, znači nema nikakve hilzne. Bar bih rekao da nema, evo sad samo da malo obrišem. Da, nema nikakve hilzne ovdje, to je... A verovatno oni ovdje u Brixu koriste neke materijale malo drugačije nego na primjer što koriste Honda ili Kineze ili tako to. Oni tamo stavljaju neki metal malo žešći. Nemam pojma, nisam se nikada interesovao šta je to tačno. Ali dobro. A nije mi bilo ni bitno da znam taj podatak. Cilindar dobar. Zamislite ovdje. Cilindar je dobar, a klipnjača pukla. Radilica naravno ne valja. Ništa, toliko o ovome motoru, idemo na sljedeći. Znači, ovo je kineski motor. Rekao sam vam već, ne znam koje marke ili šta ti ja znam, znači kines. Jedino što mi je interesantno ili neinteresantno, što je možda dobro kod ovih motora, još što stavljaju magnete gvozdene. I takvi motori dosta lakše pale kad ima gvozdeni magnet. Kada ga kurbate, lakše ga zavrteti i mnogo lakše upali. Dok recimo kod Brixa, on uglavnom stavlja neke aluminijumske magnete. Ili neka legura posebna, ili ne znam ja. Evo ga, glava skinuta. Da vidimo cilindar. Cilindar je, ljudi, u ekstra stanju. Znači, ekstra.
Sad ćemo da vidimo sa magnetom da li je ovo magnetično. Znači jeste, ovo je magnetično, ovo je neka vrsta hilzne. I to baš dobro je magnetično. Znači Kinezi to rade na taj način. Dok recimo evo sad da vidimo na ovom motoru. Znači ovo nije magnetično, znači ovde nema nikakve hilzne. Ovo je sve neka legura. Da budem iskren, s ovim motorom ne znam šta se desilo. Šta se desilo, šta nije, nemam pojma. Ali evo i ovde ćemo skinuti. Karter da vidimo situaciju. Danas kada kupujete kosilicu, gde god ima Brixov motor na kosilici, ta kosilica je skuplja. E sad, da li ona vredi to što je skuplja ili ne vredi, nemam pojma. Možda čak i ne vredi. Mislim, Brixov motor je ok, ali dobar je, ali a ništa posebno. Evo i ovaj motor. Ova je isto pretrpeo neku vrstu forsiranja. Vidite koliko naslaga ovde ima. Ja pretpostavljam da ovde možda ili nije menjano ulje redovno u ovom motoru, ili je ono gurano na travu, na silu. Naravno i ovde se, evo je bregasta, i ovde se verovatno trošila klipnjač. Šta je, znači i ovde se trošila klipnjača. Znači klipnjača se troši, a cilindar ostane zdrav. Mislim, relativno dobar. Mada u ovom motoru je ekstra. Evo sad kako sam rastavio sve ove motore, pa evo da malo rezimiramo šta su tu možda najčešći kvarovi bili. Dobro, neki motori su imali veće kvarove, neki manje. U većini slučajeva ovde je bilo da su cilindri dobri. Manje više dobri. Mislim da ovome motoru jedino da je oštećen cilindar, a klipnjača dobro stoje, interesantno. Znači, ovde je dobar cilindar. Dobro, ovaj je pretrpio neke, videli ste već neke druge havarije. Cilindar dobar. Ovde je pukao čak i klipnjača. I na ovome ovde, znači isto cilindar dobar. U većini slučajeva, znači, bilo je klipnjača. To jest na radilici. Sve ove motore koje sam rastavio, ja mislim da su oni u većini slučajeva svi forsirani. Da nisu redovno održavani, da nije redovno ulje menjano u njima. Jednostavno, pretpostavljam da se nije
vodila računa o tim motorima. I zato su i pretrpela ovakva oštećenja. Ne vidim ni na jednom ovom motoru da je imalo habanje od rada. Ja bih sve rekao da je ovdje, ajde tako kažem, manje više ljudski faktor. Jer kad se motor održava redovno i redovno se ulje menja u motoru, da ne može doći baš na radilici ovakvo oštećenje. Ali eto, ne znam. Evo, možete pisati dole u komentarima svoje mišljenje. Evo, toliko za ovaj video klip. Hvala na gledanju, pa se vidimo u nekom sljedećem video klipu. Pozdrav!